Dakle, napunit ću akvarijum vodom. Voda je providna. Odlično. Ona će odgovarati mojoj sireni. Super! A šta ti radiš? Ja sam smislila odakle da uzmem vodu za akvarijum. Stvar, uključi vodu. Da, odlično. Ja sam već napunila ceo akvarijum. Stvar, uzmi crevo. Možeš da ideš odavde. Koju nijansu roze da izaberem? Ova nijansa će odgovarati za krov. Da. Tako je, super. A ovom nijansom ću ofarbati kućicu unutra, ispolja. Sjajno. A sad ću odštampati lepe nalepnice za drugi sprat. Imat ću školjke i morske zvezde. Moja sirena obožava sve roze, kao ja. Kako je lepo ispalo, zadovoljna sam. Što je to? Smeće? Ovo nije smeće, nego poklopac od tegle. Planiram da ofarbam svoju kuću u crno. Obožavam ovu boju. Ona odlično odgovara mojoj sireni. Da, tako je. Odozdo ću zalepiti strašne nalepnice. Gotovo. A šta ćemo s akvarijumom? Dajte mi da razmislim. A ja sam već smislila. Uzet ću plastelin. Eto ga. A moram ga razvući. Potrebno je napraviti pravougaoni, a posle obeležiti na njemu linije. Da, odlično. A zatim ću to zgnječiti i posle uviti. Pogledajte, ispala je školjka. Stavit ću je na dno akvarijuma. A sada uzimam kesu sa makaronima, sipam unutra roze boju, zatvaram i mešam. Gledajte, svi makaroni su se ofarbali u roze. Sad ću sve to staviti u plastelin, ovako. Gledajte, to baš liči na korale. Dodat ću još malo korala. I kakav je to akvarijum bez morskih životinja? Tu će biti dvorac. Da, meni se već sviđa šta ispada. Kakva lepota. Nasuću malo žele kristala. Wow, to baš podsjeća na kamenje. Stavit ću krug na naduvanje u obliku raka i poslužavnik sa koktelima i slatkišima. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Divno. Ko je to? Stvar, gde si? Ti si trebao još pre 5 minuta da mi doneseš lobanju tetke Mary. Kako si ti spor? Ali lobanju je doneo. Dobro, stavit ću je na dno akvarijuma. A sad ću od plastelina napraviti pipke. Dodat ću još nekoliko malih detalja. I gledajte. Ispali su pipci krakena. Super. Dodat ću još morski sunđer i malo korala. A sada uzimam crtež paučine. Zaokružit ću ga lepkom, tako je. I spašće prava paučina. O da, divno. Gotovo. Sad je mogu staviti na dno. Eto. Ostalo je samo dodati morskog stanovnika. I još više morskog kamenja. Odozgo će plivati krug na naduvanje i loptica. A sada treba ukrasiti akvarijum s polja. Odlično. Mojoj sireni će se svidjeti. Hajde da proverimo. Idi, draga, plivaj. Uključit ću svetlo. I da, užasno lepo. A moja sirena je također oduševljena svojim akvarijumom. Ona nije mogla ni da zamisli da će nekada imati svoj lični akvarijum. A bez ove mračne komšinice Wednesday? Hajde sada da ukrasimo kućicu. Dodat ću dugačku disko kuglu za žurke. Stavit ću ležaljku, sto i magazin. I obavezno ormarić za piće i hranu. Super! A još mi treba stočić za igračke. Tako je. A u
mali akvarijum ću staviti roze ligavce. O, kako je super! Divno! A tu će biti ligavac koji curi po školjkama. Super! To liči na kućni vodopad. O, da! Je li to kod Barbie neka roze žurka? Odvratno. Ona uopšte nema ukusa. Sad ću ja da pokažem kako se kreativno može srediti sprat u kući. Za početak ću napraviti stalak za piće. Da, na stolu ću staviti sve za spiritističke seanse. Ako moja lutka poželi da razgovara sa duhovima ili da vidi budućnost. Gotovo. O da. Inače, moja lutka mi je rekla da već zna šta će se desiti na kraju izazova. O da. Ona je prava čarobnica. Wow, svako se zabavlja na svoj način. Ali vi imate još jedan sprat. Da li ste smislili šta ćete raditi? Da! Ja ću napraviti spavaću sobu. Stavit ću krevet i omiljenu igračku moje lutke. O, da! A sad ću napraviti garderobu. Odlično! Moja lutka ima tako mnogo odeće. Moje lutki je obavezno potreban stočić sa ogledalom. Eto ga! Na njemu ću rasporediti svu šminku i parfeme. Eto, gotovo! Ja sam se čak i umorila. I dodat ću tobogan, uz pomoć kojeg može odmah da se spusti u bazen. Gotovo! Jo, što je kod Wednesday, kakav užas! Ti to zoveš užas? To je obična sobna biljka. Ona voli gumene crve. Stavit ću ga u spavaću sobu. Ovdje će biti staro drvo. Na njemu ću okačiti odeću. A tu će biti stočić sa šminkom. I naravno grob. Nadam se da unutra nema nikoga. Stvar, izvadi omiljenu igračku moje lutke. To će biti krevet. Okačit ću sliku i staviti tobogan. O da, ja sam završila. Wow! Ja vidim da su vaše lutke oduševljene svojim kućama. A vi tačno znate šta vole vaše omiljene lutkice? Wow! Dok se Wednesday i Barbie takmiče, njihove lutke su prave drugarice. Napišite u komentarima čija kuća vam se svidjela najviše. One su ispale tako različite, ali svaka na svoj način lepa. O da, meni se dopadaju obe kuće, a vama? Čekam vaše odgovore u komentarima. Baš me zanima šta vi mislite. Ja mislim da je moja kuća najbolja. Ne, moja kuća je lepša. Ona je tako roza i svetla. Baš mi se dopada. Dobro, nećemo da se svađamo. Obe kuće su lepe. Dobro. Dakle, hajde da vidimo šta se krije ispod ovih tajanstvenih kutija. Wow! Pa to su kućice. A Mia će praviti kuću u stilu McDonald'sa. A Tracy u stilu Baskin Robbins. Meni je moja lutka donela sos. To je odlična ideja. Hajde da ofarbamo kuću sosom. A zidovi ću ofarbati senfom. A krov neka bude crven. Koristit ću kečap. Ispalo slatko. Tracy, a šta si ti smislila? Ja topim sladoled uz pomoć fena. Ostalo još malo. Hajde brže. O, gotovo. A sad ću sipati sladoled na kuću. Wow, sad je roze. Kakav je to tobogan, Mia? Smislila sam da stavim ovdje ovaj tobogan da bi moja lutka mogla sa drugog sprata odmah da stigne na prvi. A dole čeka bazen sa lopticama. O, to je baš dobra ideja. I ja ću staviti tobogan. Da. I dole također bazen sa lopticama. Pogledaj, Tracy, šta sam još smislila. Hoću da ukrasim kuću pomfritom. Sad ću na sve prozore staviti ram od pomfrita. Da. A zatim ću izvaditi burger i oduvati sa njega susam direktno na kuću. Wow! On je sada u susamu. Sjajno. To nije loše.
A ja sam smislila ramove za prozore u obliku glazure sa šarenim konfetama. Izgleda tako slatko. Da, baš mi se sviđa ta ideja. Zatim uzimam kornet, lomim ga na 2 dela i pričvrstit ću ga za kuću. A unutra ću dodati plavi krem. Sad će na mojoj kući biti sladoled. Wow, svaka čast, devojke. Hajde da vidimo šta će biti dalje. Brat, a jesi li sigurna da znaš da kuvaš? Sad će u kućici biti požar. A Mija, brzo popravi to. Nema veze, već sam našla idealnu kuhinju. Treba je samo instalirati biće sa aparatom za piće, fritezom i roštiljem za pljeskavice. Ovdje će moja lutka sigurno moći sve da spremi. Da, to je savršeno. Moja lutka je napravila mini pomfrit. Sad ću ga probati. Ukusno. Jao, nešto sam žedna. Oho, već mi je sipala mini čašu kole. Hvala puno. Dakle, nastavit ću da sređujem kuhinju. Ovdje će staviti police za namirnice, a tu ću postaviti sto za izdavanje narudžbina. Okačit ću plakate i staviti ekran za reklame. Da, sada moja lutka može da prima narudžbine. Moći će da zaradi. Od prve zarade smo kupili stolove i stolicu. Gledajte. Mada znate, ova stolica je prošljive. Grozna je, a uopšte se ne uklapa u naš stil. Bolje da stavim fotelje u obliku burgera. Da, to je druga stvar. Čak sam se i umorila. Tracy, što radiš? Kakav ukusan burger. Nisi mi pričala da imaš tako ukusne fotelje. Tracy, daj mi! Kako si smela da ga pojedeš? To je moje! Ali on je tako lep. Molim te. Dobro, i ja ću napraviti kuhinju za moju lutku. Rasporedit ću sve potrebno za pravljenje sladoleda. Različite konfete, sirupi i tako dalje. Odlično. Moja lutka će moći da sastavi bilo koji sladoled koji budu želeli klijenti. A ovdje ću staviti frižider. Tu će biti sto sa sladoledom raznih ukusa. Stavit ću još stočiće i fotelje u obliku sladoleda, a na zidove ću okačiti plakate. I još ću instalirati aparat za sladoled. Da vidimo kako radi. Stavljam novčić. Čudno, ne odgovara. Treba uzeti veći. Hoće li ovako uspjeti? Da, super! Sad ću probati. Wow, ovo je prelepo. Stop, šta se dešava? Moja lutka se smrzla. To nije u redu. Smislila sam. Uzet ću papir i seći ću ovakvu šaru. A zatim ću dodati detalje. Da, tako je. Pogledajte, ispala su prava vrata u obliku sladoleda. A zalepit ću ih ovdje. Savršeno. I ja sada imam vrata, ali u obliku pomfrita. Da, savršeno su se uklopili ovdje. Eto, završili smo sa prvim spratom. Jo, kakva komplikovana igra. Treba se maksimalno koncentrisati. Ne, lutko, ne sada smetaš mi. Pa šta je bilo? Jo, izvini, moja draga. Još nismo završili tvoju kuću, da? Hajde da ti napravim zonu za igranje. Ovdje će staviti konzola. Na zidove ću okačiti plakate. Tu će biti garderoba, ovdje krevet u obliku burgera. Možeš da se odmoriš. Hajde, uživaj. Jao, Mija, tvoja lutka je već ogladnela. Šta ćeš da radiš? Znam šta da radim. U ovom krevetu ima tajna polica, a unutra je lep burger. Prijetno. Odlično. Sada mogu da igram telefon dok moja lutka igra konzolu. Mija! Ja, ona me ne čuje. Dobro, neka je. I ja ću napraviti spavaću sobu za lutku.
Ali moj krevet će biti od sladoleda. Obožavam sladoled. Dakle, stavit ću krevet, okačit ću plakate, raširiti tepih. Tu će biti ormar, ogledalo i aparat sa konfetama. Da, sada moja lutka može ovdje i da odmara i da jede kad god poželi. Sjajno, uvek sam sanjala o beskonačnom sladoledu. Dakle, hajde da probamo sladoled koji je napravila moja lutka. Super! Mija, baci 5. Ja, dobro, ona je zauzeta. Drugari, napišite u komentarima čija vam se spavača soba više sviđa. Mija! Ona me i dalje ne primećuje. Dobro, ja već pravim treću sobu. Želim da stavim ovdje tobogan, bazen sa lopticama i igračke. Okačit ću plakate na zidove, a tu će biti ljuljaška. Moja Barbie obožava da se ljulja. Sjajno. Mija! Jao, Mija, ovo mi je dosadilo. Odmah mi daj telefon. Ponašaj se normalno. Treba da pravimo treću sobu. A koliko sam igrala? Potpuno sam izgubila pojam o vremenu. Moje oči su već crvene. Eto, stavi hladan sladoled. Odlična ideja, hvala. O, da, bolje mi je. Dobro, a sada treća soba. Ovdje će biti kućni bioskop. Stavit ću burger, televizor, okačiti plakate i dodat ću zvučnike soseve, a tu će biti fotelja. Sada naše lutke mogu zajedno da gledaju smešne klipove. Cool! Da, uspele smo. To je super. Naše kuće su ispale tako svetle. Mija, svaka nam čast. Daj 5. Eto! Zdravo, zdravo! A šta bih htjela da jedem? Tačno! Želim burger, molim vas. Vaša narudžbina je pripremljena. Sad će Braz pripremiti savršen burger za vas. Prvo treba promešati mlijeko i brašno. Aha, mešam. I stavljam lepinju da se peče. Ali prvo moram dodati susam. Eto, savršena lepinja je spremna. Sad je treba preseći na 2 polovine. Sastavljam burger, lepinja, pljeskavica, salata, sir i lepinja odozgo. Gotovo? Miris je prelep. Prijatno, Barbie. Ovo je baš ukusno, hvala. Baš nam je drago. Kod moje Barbie je došao klijent. Hajde da napravimo sladoled. Šta vi želite? Dajte da razmislim. Ja sigurno želim ovaj sladoled. Važi. Dakle, sečem i jagodu. Tako je. Zatim gnječim je u pire. Odlično. Nakon toga gnječim borovnicu. I dodajem malo pavlake. Mešam. O da, dobila sam raznobojni sladoled. Uzimam kornet i sastavljam roze kugla, zatim plava i konačno bela. Gotovo. Sad ću da probam. Ovo je baš dobro. Devojke, svaka vam čast. Odlično ste odradile. Sada imate kuću za ljubitelje burgera i posebnu kuću za ljubitelje sladoleda. To je sjajno. A šta se vama više dopalo? Pišite u komentarima. Ćao, Nancy. Jesi gladna? Jesam. Hoću tortu. Super. Onda tvoj brat Ben, šef i baka se moraju potruditi da te zadovolje. Trebaju mi jagode. Napravit ću za svoju unuku lepu tortu od jagoda. Dakle, jagode ću staviti u blender i umutiti ih. Odlično. Zatim to dodajem u testo i mešam. Tako je. Šefe, vreme je da i vi počnete da spremate. Da, upravo si. Prvo mi treba sok od naranđe. Nemam sokovnika, ali imam i jake ruke. Zatim ću dodati šećer. Što više, bolje. Da, tako je. Ugrejet ću to da se šećer otopi. Ben, nešto ti gori. Da, znam.
Prokletstvo! Vidim gotove kore za tortu. Trebaju mi jer su moje izgorele. Sad ću ih neprimetno uzeti da niko ne primeti. Odlično! Završio sam da pravim punjenje od naranđe. Sad mi trebaju... gde su moje kore? Ko ih je uzeo? Ben? Jesi ti uzeo moje kore? Ne, nisam video vaše kore. Jel me ne lažeš slučajno? Ne lažem. Okej, idem da pitam baku. Nije me otkrio. Dobro, nastavit ću da pravim tortu. Treba mi krem cheese. Da, kako lepo miriše. To će biti odlično punjenje. Namazat ću krem na koru, zatim staviti drugu koru, onda opet krem i opet kora. A ja ću sipati sirup od naranđa u kalup. Tačno pola. A u ostalu polovinu treba dodati kokosovo mleko. Jao, da li sam zaspala? Bako, razbili ste kokos, svaka čast. Ne, to nisam bila ja. Nastavit ću da kuvam. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u tiganj i ispeći palačinke. Imat ću najlepšu rolnu od palačinjaka. A mala Nancy će biti oduševljena. A slojevi ću premazati kikiriki puterom. O, da, lepota. Divna ruža, zar ne? Pa da, nije loše. To je zaista lepo. Sa čim ja da ukrasim tortu? Znam, imam slatkiše. Napravit ću od Twixa ruke i noge. Da, a od Skittles bombona ću napraviti oči. Tako je, i osmeh. I obavezno ću dodati 2 korneta. Sad je moja torta također lepa, zar ne? Amateru. Ja sam napravio pravu želetortu. Sirup se stvrdnuo u obliku torte, a gore sam stavio popularnog mačka od kokosovog žele i ukrasio sam sve kivijem. A ja sam napravila divnu ružu od palačinjaka. A Nancy, draga, probaj. Svi ste se baš potrudili. Počet ću od najoriginalnije torte. Izgleda cool. Wow, tu je toliko fila. Ekstra, sviđa mi se. A ovo je moj omiljeni Twix. Obožavam ga. Dakle, sad ću probati ovu želetortu. Uzet ću kašiku. Sad ću probati ovo slatko mače. Wow, kako je cool. A kakva je torta? Baš me zanima ukus. Jao, kako se smešno trese. I ukus je super. Ali neću još praviti zaključke jer nisam još probala treću tortu. Liči na ružu iz bakine bašte. Wow, to je nevjerovatno. To je lepše od svega što sam jela ranije. Ne mogu se zaustaviti. Njam, njam, njam. Ova torta je pobedila 100%. Baš mi je drago. Hvala, draga. Tako sam gladna. Spremite mi burger. Dobro, a gde je oklagija? Našla sam. Dakle, treba razvaljati testo za buduće lepinje. Da, tako je. Stavljam lepinje u tiganj i pogodila me oklagija. Moja jadna glava. O ne! Moje lepinje su izgorele. Moje ruke! U gipsu je teško kuvati, ali uspeću. Jao, smešno je gledati kako mali Ben pokušava da spremi nešto slično burgeru. Pogledajte kako to radi profesionalac. Ispržit ću odmah 4 pljeskavice. I staviti što više slanine. Da, kada sve bude spremno mogu staviti pljeskavicu na ogromnu lepinju. A na svaku pljeskavicu stavljam pače sira, više sira. Da, i prelivam sve majonezom. Zatim malo paradajza i malo slanih krastavaca. Tako je. Prelivam sve kečapom i pokrivam lepinjom. To je to, moj burger je spreman. Je li to za moju malu Nancy? Strašno. Ja ću spremiti bolji burger. Sve
Sve sastojke su već ovdje, ostalo je samo sastaviti to. Da, tako je. Sigurna sam da će to biti jako ukusno. Ben, jel to gori nešto? Popravit ću sve. Dakle, treba hitno sastaviti burger. Uspeću. Polako. Da, tako je. Nancy, probaj. To izgleda baš privlačno. Oho, ne mogu da verujem koliki burger. Jao, a ovo izgleda čudno. Ne, neću to jesti. Dakle, počet ću od malog burgera. Izgleda baš ukusno. Oho, super! Stavljam like. A sad ću probati pače ovog velikog burgera. Wow! Oho, neverovatno! Sviđa mi se! Tu nema šta da se misli, a veliki burger je najlepši. To je najbolji burger u mom životu. Tu, pobjeda je moja. Baci kosku. Boli me. Smislila sam, hoću sushi. Jeste razumeli? Sushi? Pa to je lako. Prvo ću iseći ribu na male komade. Da, tako je. Napravit ću sushi. Na malu količinu pirinča stavljam komad ribe. A sada uzimam malo wasabija. I na kraju malo susama. Da, to je to. Moje sushi su spremni. Sad ih moram malo ugrijati, tako da ću pojesti malo wasabija. Kako ljuto! Vatra! Bože, šefe, to je bilo moćno. Dobro, a sad ja. Kod mene će sve biti lakše. Iseći ću avokado na male komade. Da, tako je. A sad ću iseći ribu. Savršeno. Uzimam listić nori. To su alge u koje se zavijaju sushi. Na nori stavljam malu količinu pirinča. Tako je. A zatim ide punjenje, avokado, krastavac i riba. A baka uvek kuva s ljubavlju. Ostalo je dodati sos. Kod mene je to sos ranč. Baš je lep. Mislim da je dovoljno. Jao, za malo da zaboravim. Hoću još dodati malo ljutog sosa. Kako vruće. Ali stavit ću samo kap. Da, tako je. Posljednji dodir. I... završila sam. Svaka mi čast. Izgleda ukusno, bako. Došla mi ideja da napravim slatki sushi. Trebaju mi želetrake. To će biti umjesto nori. A za punjenje ću uzeti nutelu i razmazat ću ju po želetrakama. A zatim ću dodati žele ajkule umjesto prave ribe. Super! Sad ću seći to na male komadiće. Izgleda baš ukusno. I sam bih to rado pojela. Preliću sve sirupom od jagoda da bi bilo još slađe. Nancy, svidjet će ti se. Probaj, sestro. Prijatno. Kako zanimljivo. Sad ću probati. Ovo izgleda baš čudno. Ne liči na sushi, ali probat ću. Kako ljuto. Sve mi gori ustima. Ne podnosim ljuto. Dobro, probat ću sljedeće jelo. To već liči na sushi. Zanimljivo. Mamice, to je također ljuto. Kako ne znate da ne volim ljuto? Užas. Dobro, ostalo je posljednje jelo i posljednja nada. To su slatki sushi. Neverovatno. Da, obožavam žele bombone. Dajem pobedu ovom jelu. Ja sam pobedio. To je moja prva pobeda. Počet ćemo od vafla. Nadam se da ćete uspjeti. Lako. Tokom života napravila sam puno različitih vafla, tako da znam njihov recept na pamet. Prvo idu jaja. Što to radite? Jaje treba razbijati pažljivo. Gledajte kako se to radi. Ma kakve to veze ima? Bitno je raditi sve s ljubavlju. A ljubavi imam dosta. Ispeći ću najbolje vafle za svoju unuku.
Vaše vafle će biti banalne i dosadne, a ja ću napraviti nešto mnogo lepo i originalno. Pa šta, a meni je najvažniji ukus nego izgled. I moju unuci isto. Inače, moje vafle su već spremne. Spremne? Izgleda da imam problem i još nisam ni počeo. Ma kome treba to brašno jaja? Ja ću napraviti vafle od Skittles i M&M's bombona. Ups. Izgleda da to nije bila dobra ideja. Dobro, onda ću napraviti obične vafle. Bako, kako ste rekli da se prave? Brašno, mleko, šećer i jaje? Ništa teško. Sad treba to sve dobro izmešati. I moram skloniti ove neuspjele slatke vafle. O, u pegli za vafle je ostala čokolada. Nije loše. Možda će i moje vafle postati čokoladne zbog toga. Dobro, što nisam potrošio sve bombone. Mogu ukrasiti svoju vaflu sa njima. To je to. Ja sam završila. Svoje vafle ću ukrasiti šlagom i šarenim konfetama. Bako, nije lepo za vidjeti. Čemu da zavidim? Svoje vafle ću politi medom, jer znam da ga Paige mnogo voli. Divno. Jao, pčele, ko vas je zvao ovdje? Unuko, jesi li spremna da izabereš pobednika? Naravno, ali prvo ću probati Benove vafle. Jako volim čokoladu i Skittles. Ukusno. Idemo dalje. Sad je na redu jelo kuvara Tine. I ove vafle su mnogo ukusne. O da. Vreme je da probam bakine vafle. Ona se seća da najviše volim vafle sa medom. Jao, poznati ukus. To su najlepše vafle koje sam ikad jela. Bako, najbolja si. To, ja sam vam rekla. Odmah sam znala da ću pobediti. Ovaj put spremite za mene piletinu kao iz KFC. Piletinu? To je lako. Samo što nisam shvatila šta znači KFC, ali nema to veze. Samo ću premazati piletinu uljem i ispeći je. Nisam znao da sirova piletina tako smešno izgleda. Gledajte kako pleše. Čudni ste. Da bi piletina bila kao iz KFC, mora se panirati. Zato mi treba jaje, krušne mrvice i malo začina, biber i naravno so. Odlično. Sad sve to treba dobro promešati. Sad ću uzeti batak, umočiti ga u jaja, a zatim u mrvice. Dalje ću samo ispržiti piletinu u tiganju. To je previše prosto. Prava piletina se služi uz prilog. I treba se spremati u rerni, a ne u tiganju. Tako je. A dok čekam, mogu malo da pletem. To je to. Moja bluza je spremna. I piletina isto. A vreme je da odnesem na mjesto. Jel osjećate taj miris? Miriše nevjerovatno. Piletina se mora spremati na vatri. Da bih to uradila, poliću je specijalnom tečnošću za potpalu i zapalit ću je. Jao, gorivo, moramo hitno ugasiti vatru. Šta ste uradili? To nije bio požar, već način spremanja piletine. Otkud sam znala? Hej Ben, čime si zauzet? Tina i ja smo već završili. Šta već? Ne pada mi na pamet da kuvam nešto. Samo ću naručiti gotovu piletinu. O, da. Nju Paige sigurno voli. Pa vreme je da izabereš pobednika. Jao, sve izgleda baš ukusno. Osim Tininog jela.
Šta je to? A ne, to sigurno neću jesti. Ali bakinu piletinu ću rado probati. Ukusno, ali nije kao iz KFC. Da vidimo šta je Ben spremio. Izgleda divno. O, to je prava piletina iz KFC. Kako si je spremio? Uopšte se ne razlikuje. Ben, ti si pobedio u ovoj rundi. Ja? To! Znao sam da će moj plan uspeti. Na kraju želim da mi spremite špagete. Biće urađeno. U svom restoranu često pravim pastu. Čak i špagete ću napraviti sama. Prvo moram prosijati brašno. Imam sve potrebne stvari za to. Sad u brašno treba dodati malo vode i sve to dobro izmešati. To je to. Sad mogu praviti špagete od ovog testa. Ali prvo ga treba dobro razvaljati. Ovako. Odlično mi ide. Gledajte kako pažljivo to radim. To je najvažniji deo spremanja paste. Zašto to radiš? Obične špagete su također mnogo ukusne. Samo ih treba polomiti na pola i staviti u šerpu da se kuvaju. Ovako. Pitam se da li postoji neki jednostavan način za pravljenje špageta. To je mnogo dobar lifehack. Taman imam odgovarajući špric za to. Prvo moram uneti malo jajeta u njega. Zatim to treba istisnuti u kipuću vodu. Bako, jesi vidjela to? Zanimljivo, ali svejedno ne postoji ništa bolje od običnih makarona sa kečapom. To je najbolji recept za sva vremena. I naravno ne smijem zaboraviti na maslac. Sa njim će moje jelo postati još ukusnije. Šta? Ne radi se to tako. Ja sam tek završila svoje domaće špagete. Vreme da ih skuvam. Ali to nije sve. Sad treba dodati malo piletine. Ispržit ću je odvojno, a onda ću je dodati u špagete. Tako je. Svaka mi čast. Izgleda kao da je iz restorana. Dodat ću još paradajz i može da se služi. Jao, a moj recept uopšte nije uspeo. Glupi lifehack. Uopšte ne radi. Vreme da probam vaše špagete. Sva jela izgleda dobro osim onog što je Ben spremio. Ovo više liči na neku kajganu. Ne, neću to jesti. Da vidim šta je baka spremila. Ukusno, ali previše prosto. Tina, sad ću probati tvoje jelo. Samo što nemam pojma jesti štepićima. Ali ako tako rade u restoranu, morat ću da naučim. Ukusno. Ovo su najbolje špagete za danas. Odlično. Konačno je moj talenat je prepoznat. Oduvek sam znala da sam najbolja u kuvanju. O ne, imamo lisice na rukama. I kako ćemo da kuvamo? To je nezgodno. Pa šta da se radi? Kažnjeni smo. Tako je. Ko pobedi u kulinarskom izazovu, bit će slobodan. A vaš prvi zadatak je spremiti tortu. A dobro. Ali kako da kuvamo lisicama? O, ideja. Ovdje mora biti nož za tortu. Da. Sad ću osloboditi sebe. Ej, šta radiš? To nije fair. Hajde da igramo po pravilima. Prvo ću iseći sredinu kore. Tako je. Unutra ću staviti slatko punjenje. Uspela sam. A
Evo mog lepog fila. Treba dobro premazati sve slojeve torte da bi bilo sočno i ukusno. Ja baš volim da kuvam i uvek to radim s ljubavlju. Mislim da će policija primetiti to. Aha, tako je. A sad mi treba med. Jao, nemam snage da ga otvorim. Ups, izvinite šefe, nisam htjela da vas ometam. Pomozite mi, molim vas. Trenutak, bako. Hvala puno. Dakle, sipat ću naše punjenje unutra. Kakav miris. Rado bih pojela jednu kašiku sa čajem. Joj. Bako, ispala ti je vilica? Pitam se, da li se može preseći lanac sa njom? Šta radiš, Roxy? Baki treba vilica, vrati mi, molim te. Da, tako je bolje. Dakle, gde sam stala? Tačno. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Dodat ću što više žele bombona da bi postala slađa. Lepota. Mnogo mi se sviđa. I obavezno ću staviti mentu za miris. Da, ispalo divno. Joj, Roxy, opet ti? Jesam ti rekla da prestaneš već? Jao, izvini, bako, samo sam pogrešila. Htjela sam da otvorim teglu sa žvakom. Odlično, mislim da će takvo punjenje sigurno dopasti svima. Da, izgleda super. To sam dobro smislila. Ukus je ekstra. A sad ću naduvati balon. Ups. Dakle, tvrdu Huba Bubu ću također dodati. A tačnije, ukrasit ću tortu sa njom. Da, tako je. Pogledajte, moje torte u obliku Huba Bube. Zar to nije super? Dakle, ja ću početi od slatkog sirupa. Ovaj lanac je zgodniji nego što sam mislila. Dodat ću što više sirupa unutra. I maskirati to korom. I filom. Da, tako je. Ostalo je sve razmazati. Perfekto. Idemo dalje. Ostalo je samo sve ukrasiti. Pogledajte, odlično mi ide. Moj desert u obliku Skittles je skoro spreman. Ostalo je dodati jestivu etiketu. Da, mislim da je savršeno. Prijatno. Wow, super, tako sam gladna. Rado ću probati sve torte. Počet ću od ovog šefovog deserta. Wow, to je super. Ovo je najlepše što sam ikad jela. Svaka čast. Idemo dalje. Baka je također dala sve od sebe. Sad ću probati. Da. Hvala puno. Sviđa mi se vaša torta, bako. To je divno. Dakle, ostala je posljednja torta. I izgleda jako dobro. Wow, jedva čekam da probam. Jao, ne mogu da se zaustavim. To je ekstra. Je li to žvaka Huba Buba? Jeste. Nevjerovatno, baš je lepa. Mogu čak i balon da naduvam. Ups. Super. Dakle, pobedila je Roxy. To je odlučeno. Da, slobodna sam. Ćao, prijatelji. Jeste već čuli za našu novu igricu? Instaliraj Multidosort u Apple ili Google Store-u i igraj se zajedno sa nama. To je jako zabavno.
Dakle, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je... krofna. Jeste čuli? Lako. Kako god kažete, baka će spremiti to. Jo, kad ćete me već pustiti? Krofna, super, obožavam krofne. Dakle, moje roze testo je već spremno. Ostalo ga je sipati u aparat za krofne. Ukus je divan. Zatvaram i čekam. Čekajte, zašto ne radi? Hajde, radi! Joj! Udarila me struja! Jau! Pomoć! To je bolelo. Jadna ja! Jadna? Ne, bako! Prestani da me maziš, molim te! Dobro. Dakle, gde je moj veliki tiganj? Čuvam ga specijalno za krofne. Dakle, sipat ću što više ulja. A zatim ubaciti krofne unutra. Da, miris je ekstra. Odlično, krofne su već spremne, a mogu ih staviti na tanjir. Tako je, vreme je dodati čokoladnu i voćnu glazuru. Kako lepo curi. A preko ću obavezno sipati slatke konfete. Bez njih ne može nikako. A da bih pobedila, napravit ću još jestive lisice. Gledajte. Jel vas to podsjeća na nešto? Super! Požar! Izgleda da su moje krofne izgorele. Ne, sve u redu. Hej, čao! Ove krofne su tako male i zabavne da ih mogu staviti na prse. Jako zabavno. Ups, nešto sam se zanula. Nastavit ću. Gledajte, napravit ću smajlić od krofna. A sad ću dodati slatke konfete. Hajde, otvaraj se. Ups. Jo, to je bilo smešno. Da, tako je bolje. Eto, krofne su spremne. Svaka mi čast. Moje krofne su također skoro spremne. Napravila sam ih od testa različitih boja da bi bilo što lepše. Perfekto, bako, jeste čuli? Dakle, moja glazura je također spremna. Imam nekoliko lepih boja. Sad ću napuniti špriceve i ukrasiti krofne. To će biti jako dobro. Gledajte kako to rade profesionalci. Svaka mi čast. Prijatno. Neverovatno. Vidim da jako želite da izađete iz zatvora. Ali prvo moram probati sve krofne da bih izabrala pobednika. Ove krofne su odlične. Moje poštovanje. Ovo je baš lepa porcija. Bravo, šefe. Vi ste genije. Da, ukus je super. Idemo dalje. Kako zabavne krofne u obliku lisica. Neko odlučio da se šali sa mnom, jeli? Krofna je baš ukusna. A da li je i lanac jestivi? Wow, to je ekstra. Dakle, pobedila je baka. Da, baka je najbolja. To. Ljudi, pažnja, hoću ovo, jel može? Trenutak. Treba mi Oreo. Sad ću vam pokazati kako se stvara pravo remek-delo. Gledajte pažljivo, bit će zanimljivo. Dakle, naše testo je skoro spremno. Da, moje testo će biti čokoladno. Dakle, a sad ću ga sipati na tiganj. Treba to raditi pažljivo. Ovako. Sad čekat ću malo.
A sada okrećem. O da, svaka mi čast. Jedna palačinka je spremna. Bacam i... Da, tačan pogodak. A sad ću dodati lepu čokoladnu nutelu. Zatim i jagode. I bananicu. Svaka mi čast. Kako vam se sviđa, jeli? Pa nije nešto. Okej, sada ja. Napravit ću svoje najbolje palačinke. Sipat ću testo u tiganj. Odlično. A sada okrećem. Poređat ću sve palačinke na tanjir. To će biti vrlo ukusno. Dodat ću maslac i javorov sirup. To je odlična kombinacija. Pogledajte kako lepo curi. Nevjerovatno. Ispalo je sjajno. I sama bih pojela to. Tačno! A meni je to potrebnije. Pa onako ni nešto, ali dobro, nemam drugog izbora. Dakle, sipat ću testo u flašu, tako je. A sad ću napraviti male palačinke. O da, mislim da će pobjeda sigurno biti moja. O da, odlično mi ide. Pogledajte. Super! A sad ću prevrnuti to sve i sipati u činiju. Tako je, napravio sam puno malih palačinjaka, a sad ću uzeti žele medvediće i dodat ću ih u činiju. I naravno sipat ću mlijeko. Gotovo! Napravio sam neobičan doručak, probaj! Wow, koliko slatkiša! Kako slatko! Želim što pre da probam ovo. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? To je ukusno! Sviđa mi se! Idemo dalje. Sad ću probati ovo jelo. Odseći ću komad i probati. Miris je divan. I ukus je dobar. Da, obožavam javorov sirup. Ostalo je posljednje jelo. Wow, koliko čokolade! Nevjerovatno! A kakav je ukus? O da, to je čarobno! Odlučila sam, ovo jelo je pobedilo! Da, znala sam. Ja sam najbolja. A sad mi se jede ova pasta, jel može? Da, bit će urađeno. To nije problem za mene. Treba mi moje tajno oružje. Sad ću da vas iznenadim. Idemo. Prvo treba napraviti špagete. Tako je. A sad ću ih skuvati. Wow, pogledajte kako divne boje. Tu su sve boje duge. Treba sve to promešati. O da. Ja sam genije, bako, jel znate? O, zanimljivo, zanimljivo. O, kako ste napravili to? Nevjerovatno. Ali, moje jelo će biti svakako bolje. Pogledajte, ja sam skuvala špagete, a sad ću ih staviti na tanjir. Tako je. A sad ću uzeti blender i staviti povrće u njega. Zelenilo i paradajz. Tako je. Uključujem i čekam. To će biti sos, a bit će mnogo lijep i zdrav. To je najvažnije. Gotovo. Otvaram i dodajem kod moje paste. Miris je divan. Da, to izgleda prelepo. Pasta sa paradajz sosom. Šta može biti bolje? I naravno dodat ću sir i ukrasiti moje jelo. Pogledaj, dragi. A šta ja da radim? O, dobro. Prvo treba skuvati špagete. Tako je. Uključujem i čekam. O, ne. Šta se dešava? Zašto sve gori? Moja ruka. Jao, dragi, šta radiš? Eto, uzmi. Hajde, gasi vatru, molim te.
Dobro je. Ne brini, dragi. Ojoj. Ali šta sad radim? Dobro, uzet ću tiganj i ubaciti špagete unutra. O ne, opet vatra! Pa šta da radim? Tačno! Imam dobru ideju. Koristit ću instant nudle. Tako će biti mnogo lakše i brže. Skuvat ću to u čajniku. Da. Zašto ne ulazi? Dobro, slomit ću. Tako je. A sada dodajem sos. Eto. I uključujem. O ne! Opet požar! A tebi je samo potrebna voda. Eto, a sada možeš da uključiš. Eto. O, baš ti hvala, bako. Wow, to zaista radi. Gotovo. A šta je ovo? Wow, nevjerovatno. Hoću da probam ovo neobično jelo. Pa znate, ništa posebno. Obične špagete. Jao, ovo jelo mi deluje sumnjivo, ali moram da probam. Nadam se da se neću otrovati. Nije loše. Čekajte, nešto nije u redu. Jao, zašto je to tako ljudo? Ne, to nije u redu. Okej, ostalo je posljednje jelo i posljednja nada. Izgleda zanimljivo. A kakav je ukus? Wow, to je jako ukusno. Da, ovo jelo je definitivno pobedilo. Čestitam! Što? Jesam ja pobedila? O, baš ti hvala, draga. A sad mi se pije kakao. Jel može? To je lako. Konačno. Sad ću sve da spremim. U tome sam definitivno profesionalac. Napravit ću najbolji kakao. Dakle, sipam kakao prah u mlijeko i mešam. Odlično. To je to, ništa teško. A sad ću dodati šlag. Obožavam šlag. Nadam se da i moja sestra isto. Tako je, ali to još nije sve. Dodat ću konfete i lepu slamčicu. Vidi, bako! A, šta radiš? Uplašio si me? Nemoj više tako da radiš. Okej, nastavit ću da kuvam. Napravit ću topli kakao i sipat ću ga u slatku čašu. Dodat ću marshmallow i kakao prah. To je to, a moje piće je spremno. Šta je ovo? Jao, vi nemate pojma. Gledajte pažljivo kako se to radi. Dakle, prvo ću istopiti belu čokoladu. Odlično, tako je. A sada mešam. O, da. To je divno, super. A sad ću uzeti kalup i premazati ga čokoladom. Odlično mi ide. To je to. A sada okrećem. O, da, ispalo je divno. A sad ću dodati unutra punjenje, kakao prah i marshmallow i zatvaram svoje kuglice. Ostalo ih ukrasiti i to je to. Da, ja sam napravila slatke kakao bombe. To je prelepo. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam u to. Probaj! Od čega da počnem? Sve izgleda jako zanimljivo. Probat ću prvo ovo. Ubacila sam kuglicu u čašu, a sad ću je preliti mlijekom. Nevjerovatno, sve se istopilo. Sad ću promiješati i probati. Dakle, kakav je ukus? Wow, to je prelepo. Sviđa mi se. Idemo dalje. Ova šolja izgleda preslatko. Sad ću probati. Da, sviđa mi se. I posljednji kakao. Zanimljivo, šta je to? O, šlag, ja volim šlag. Wow, i kakao je prelep. Ovo piće pobedilo. Čestitam. To, konačno.